Pozdrav ljudi. E, Danas ću da vam pokažem kako sam ja spremila e, prelep kolač od ovsenih pahulja i od tikve. E, Ja sam tikvu očistila možda pre par dana, u stvari ne jednu nego više, i to sam na pari, na šporetu, znači očistila od kože, od one korice u stvari, i na parčeć izrezala i stavila u jednu posudu i to se tako na tihoj vatri na pari kuvalo. Kad je bilo skuvano, nije imalo uopšte potrebe za štap za miksanje, već sam blago to sa onim delom, sigurno sve vi žene znate, što se pire pravi. I međutim, pošto sam imala dosta, ja sam to sve zamrzla. Evo vidite. U nekim malim posudicama, jer nisam htjela da dozvolim da, šta ja znam, još su sirove, da nešto ne krene na pozlu, da počnu da se buđaju. Tako da sam ja sada to izvadila iz zamrzivača i čekam da se razmrzne i onda čim se bude razmrznuo startujem. Znači da ne zaboravimo, tikve se oljušte od kore, normalno očiste od semenke, izrežu se na pačiće, poređa se tu jednu posudu, doda se malo vode i praktično to je, nije kuvanje, ali eto, na neki način da se dinsta. Kada se sve to završi, vrlo malo vode ostane u toj posudi i to tikva upije i malo samo da se ispasira onom rešetkom za pire, kao što sam i rekla. Eto, ako nešto nisam baš dobro objasnila, ajde ponovo to da uradim. Ja, evo, razmrzlo se ovo. Vidite. I sada ću ja to da dodam u ovsene pahulje. Tikve ove su jako slatke, nego su lepe. Ja doduše to sve imam u bašti, ali nemam vremena jednu po jednu to tako sada. Evo, ovo ćemo sve da promešamo. Sada ćemo malo jogurta. Trebala sam možda malo više da razmrznem, ali i ovo je super. Evo, vidite, ja ću sad ovo da ostavim u frižideru da se mada ovsene pahulje malo mekšaju. Bože, šta mi je soja? Ovsene pahulje mora malo da mekšaju
Jedno 15 minuta otprilike bit ću u frižideru. Voljela bih da znam iz koje zemlje me gledate i ako vam nije teško jedan mali lajkić, zapratite kanal i tako. Evo, ovo je bilo u frižideru, odstojalo je, sada ćemo da dodamo 3 komada jaja. Dobro izmešamo. Izjednačimo masu. Koliko je zdrav ovaj kolač. Ja to redovno pravim, pošto imam te tikve u bašti. Kao što sam vam već rekla, to ja pripremim, stavim u zamrzivač i tako. I prema potrebi odmrznem i pravim. Ove su mi ovsene pahulje sa nekim dodatnim semenkama. Ali vi možete i one koje nemaju, nije bitno. Eto, to smo izjednačili. Znači, ja sam ovdje izblendirala badem, tako da ću badem da dodam. Suncokret. Laneno seme. Ja njega skoro svuda koristim. Malo dodam i susa. Iako je tikva jako slatka, ja ću ipak da dodam malo žutog šećera. Onako čisto. Neko stavlja i med. Ko šta ima. Ja sam stavila tu 2 kašičice. Stavit ću malo. Nemam trenutno prašak za pecivo, stavit ću sodu bikarbonu, može i to. I tu je uglavnom i unutar u ovoj posudi pomešani i vanilin šećer. Prelepo, ne da miriš. I na kraju, ko voli, ko ne voli, cimet. Ja ga mnogo volim. Sad sve opet stvari izbora. Ovdje možete ostaviti šta god imate u kući. Možete od voća, možete od povrća, možete. Odnosno od ovih. Možete orahe. Neko stavi muskatno orašče. Orahom, neko ko to voli, recimo. Onom ti orašasti plodovi nisu loši. Voće koje imate u kući. Kombinacije baš postoje mnoge. Evo, masa je sva izjednačena. Evo vidite. Nemate pojma koliko to lepo miriše. Sad ću ja to da stavim u pleh.
Ja nemam jedan veliki dugačak pleh, ali imam ovako dva mala. Sad ćemo da nauljimo to. Znači, ako imate možda onaj jedan dugačak uzemni plehčić, ja imam ova dva manja. Malo ću od ozgo da pospijem ovim semenkama. I to ide na pečenje na 200 stepeni. Pošto smo polili semenkama susama od ozgo, stavljamo na pečenje. Pečit ćemo sve dok ne porumeni. Sad ćemo naravno koliko sam pekla 25 minuta. Sad ćemo da vidimo. Evo, vidite.
prelepo ispeče. Evo vidite sami. Sad treba malo da ostoji pre nego da se iseče, malo da se prohladi. Sad ćemo da probamo. Vidimo da može. Mora da sačeka. Dobre. Para ide iz njega, baš je vrelo. Obično ne treba da se seče toliko vrelo. Ali, eto. Da bi vi vidjeli. Prelepo je. Pozdrav, jedan veliki, veliki, veliki. Ako vam nije problem, lajkujte. I voljela bih da znam iz koje zemlje me gledate. Svako dobro.